U svakoj temi imamo novu godinu, pa i ove nove godine, kako kažu novinari Starokova, ne može se proslava zamisliti bez muzike, a oni još starije kova kažu ko peva zlo ne misli, a i zašto bi kada su neki dobro plaćeni. Ko to tamo i za koliko peva? Uvodničar Marko Stojanović. Pred ovu proslavu nove godine, mediji, menadžeri i pevači licitirali su sa cenovnicima za nastupe raznih zvezda. Najveća postignuta cena za sada je 100.000 evra, a za najveće imena honorari se kreću u rasponu od 20.000 do 60.000 evra. Ovakvi iznosi ponovo su digli prašinu na medijskom nebu, jer je bilo komentara da pevači sami naduvavaju svoje cene za javnost dok nastupaju za mnogo manje. U stari dobri okršaj između narodnjaka i zabavnjaka oko toga ko je zastupljeniji i plaćeniji, sve do novogodišnje večeri, kada ćemo ih videti na delu, ostaje otvoreno i pitanje da li je baš svako dobio onoliko koliko vredi. Dakle, u vreme opšte besparice, nepristojno je iznositi u javnost visinu honorara koju ostvaruju izvođači radova, to jest pevanja u ovom slučaju. To je do novinara, jel? Kritika njima. To je do onih koji saopštavaju, u igri su menadžeri, sami pevači ili novinari koji iščeprkavaju te informacije. Poslovno pravilo u ozbiljnom svetu je da je tajna koliki honorar ili platu ima neko ko potpisuje sa nalogodavcem ili naručiocem posla, kolika mu je plata. Prema tome, nema razloga da se bilo ko hvali u vreme dok neko nema ništa. Bez obzira što je to težak posao, ali ima i drugih teških ili manje teških poslova i raznih vlasnika svačega koji veće pare ostvaruju, pa se oko njih ne diže nikakva buka ni prašina. Što se prašine tiče, mislim da treba da se briše ta prašina koju ste pomenuli u ovom uvodnom izlaganju. Jasno. Jer je mnogo prašine popadalo po problemima, ali pesma nas je održala, njojzi fala. Pa i džabe ako je. Pa i džabe. Hvala lepo. Gospodin Bizitić, još jedan mali besplatni koncert. U sam svitaj pitanja... Postavlja se pitanje. Kog pitanja? Lažno ili istinito prikazani honorari koje čitamo da su navodno ti koji će pribiti izvođači radova, pevanja, otvaraju sledeće pitanje. Ko može da plati te desetine hiljada eura? Ko su ti naručioci poslova koji imaju novac kada je poznato da u tim salama i dvoranama, govorimo o hotelskim salama i dvoranama, ne može da se ostvari taj prihod? I onda ja zaključujem. Vi sad pričate kao ekonomista, a u stvari ste... Kao gledalac. Učesnik, sastavni deo tog sveta, kako su vaši sveta? Za 38 godina svog rada samo sam 5 puta radio za novu godinu. Radio sam naravno za novac, dakle 5 puta sam bio tuđ, a 33 godine sam bio kućevan, to jest bio sam sa porodicom, jer sam uvek za novu godinu mislio da je bolje za mene da me neko drugi zabavlja. Ko plaća i ko ima novac? Ja pretpostavljam da su to neki vlasnici koji vole da se posle hvale. Ja sam doveo prcka, ja Jovku. Koliko sam mu pare dao? Ali očigledno im se isplati. Ne znam da li im se isplati, verovatno hrane sujetu. Ne verujem u tolike cifre, ali ako su ti honorari zaista toliki, svaka čast, želim mnogo uspeha svojim kolegama i publici koja će da ih sluša. Naslov sledeće teme, trač ili istina? Britanska učiteljica u jednoj osnovnoj školi kod Manchestera dobila je otkaz prošle nedelje zato što je đacima, deci od 7 i 8 godina, rekla da Deda Mraz ne postoji. Učiteljica je pred celim razredom rekla da deca poklone dobijaju od roditelja, a ne od simpatičnog sedog čikice sa bradom u crvenom odelu. Direktorka Anđela McCormick izvinila se roditeljima i deci zbog ove neugodnosti. Moj sin je došao kući i rekao da je učiteljica izjavila da poklone pod jelku stavljaju majke i očevi, ispričao je jedan roditelj. Moj sin je bio potpuno skrhan jer je to bio deo magije. Ne zna se da li će nastavnica tužiti školu zbog otkaza, ali ukoliko to uradi, škola će morati da dokaže da Deda Mraz postoji i da je nastavnica dobila otkaz zbog laži. A onda ćemo i mi ostali saznati istinu o Deda Mrazu. A pravu istinu o Deda Mrazu reći će nam Boris Bizitić. Decu treba ostaviti u najbezazlenijoj iluziji, bar do 5. i 6. godine. Posle toga ih čekaju mnogo okrutnije laži, prevare, sitne prevarice, obmane, u školi, u vojsci, u braku. Ako su muška?
pa onda, pa i ako su ženska, pošto i žene idu u vojsku, pa onda ih čeka svašta na poslu, onda te iluzije da će nešto ostvariti, pa im se to ne da. Dakle, čeka ih svašta što je mnogo okrutnije od bezazlene laži koja služi kao bajka. Ja navijam za Deda Mraza, žao mi je što je ta učiteljica dobila otkaz. Ridao sam cijelu noć kad sam čuo to. Rid. Ali je... Ali ona pogrešila. Dakle, nije svaka istina lekovita. Našoj deci su potrebne bajke i zbog toga ja navijam za Deda Mraza. I svoju decu sam održavao u tom stanju sitne zablude da Deda Mraz postoji. Sljedećim trikom spremimo sve u kese, džakčiće i već šta ima. I onda... Ja izađem u hodnik, zazvonim, moja žena poturi našu dečicu i ona do neke tamo, ne znam, četvrte godine su verovali da to stvarno dolazi Deda Mraza. Kasnije sam se ja razotkrio. Deca su i za vas, pa onda pazite. Da, neka su i za mene, a neka su, nadam se, i ispred mene. To jest da gledaju ovu emisiju, da objasnimo svima. Hvala mnogo. Ana Stanić, izvolite, imaš reći. Ja sam svakako protiv otpuštanja ljudi. Otko znam, nekako mi je taj potez delovao preteran. Feministkinje se bune što je Deda Mraz muškog pola i ove godine, evo čak i u Crnoj Gori, pojavile su se Deda Mrazice ili Baba Mrazice, ne znam ni kako da ih nazovem. Da li vas ta vest veseli? Pa kako da me ne veseli? Baba Mraza bi bila moja omiljena ličnost i ja bih volao da se u tom smislu uvedu novine. Da nekom bane Baba Mraza, nekom Deda Mraz, a pomenuo bih da je do pre izvesnog vremena, a vreme brzo prolazi, taj Deda Mraz kod nas imao ime Božić Bata. Yes. Mi smo zaboravili u mnogome da pišemo ćirilicu, u pesmama da tražimo korene svojih pesama, sve manje smo u trendu i u bendu, a manje u srpskom jeziku. Mogli bismo da se setimo malo poreka čitave stvari, pa makar ona dolazila iz Skandinavije sa sve rogovima. Prema tome, ja sam i za babu, i za dedu, i za Irvase, i za Irvase, i za Sanke, iako snega ima sve manje. Da, ali to je već druga tema. Sad žena hoće da bude i Deda Mraz. Ne može, zato što je deda. E, dotle, i tu je kraj. Izvinite malo i mi nešto da radimo. Stvarno. I mi glumci muški, da. Ja se izvinjavam, gospodine voditelju, ali žene, ja sam se uverio da žene mogu sve da rade, a što se tiče brade, čak sam neke video i sa bradom. Priča se. Jeste platili ulaznicu tom prilikom? Ne, džabe sam gledao. Džabe, da. Hvala mnogo. Ana, izvolite. Ja sam htjela upravo se nadovežem na taj detalj kako prosto nemam ništa protiv da žene budu ravnopravne, one koje to žele da budu, ali šta ćemo sa bradom? Ipak je nekako osnovno obeležje Deda Mraza da ima tu bradu. I za kraj, kako se to uvijek tako namesti, čovjek koji je priznao da je video bradatu ženu, gospodin Boris Kizmić. Da zaključim. Pa... Deda Mraza niste. Nisu samo mađioničari i iluzionisti, kao što kaže moj kolega. Sve u sferi umetnosti jeste iluzija ili poluiluzija, u svakom slučaju u kontaktu sa maštom, što je fantastično. Razvijanje mašte je valjda naša potreba. Oni koji su nemaštoviti treba da slušaju od ovih koji to jesu. Navijam za tu figuru koja se zove Deda Mraz sve u nadi da ću i ja jednog dana biti tako dugovečar i da ću dugo trajati kao neki deda, nekim unucima, pa bio mraz ili bio utopljen, svejedno, i da ću imati kintu da im kupim poklone sa ili bez one odore. Glasam za sve crtane junake iz svog detinjstva i za Deda Mraza. Hvala lepo! I to je bio kraj četvrte teme o kojoj su govorili Boris Bizetić, 0780111021. Tradicionalna novogodišnja rang lista želja obično zvuči ovako. Puno, pod jedan zdravlja, pod dva ljubavi i tri para. Međutim, očigledno ne misle baš svi tako, jer je prema rezultatima istraživanja agencije Nina Media Research u Srbiji čak 25% građana Srbije stavilo i poželelo sebi i drugima novac pre ljubavi, dok se zdravlje i dalje relativno čvrsto drži na prvom mestu želja. Ipak utešno zvuči da kada se direktno uporede ljubav i novac, ljubav odnosi ubedljivu pobedu sa više od 70% glasova. Zdravlje, ljubav ili novac? Bez čega zaista ne bismo mogli u 2009. godini. Slušamo prvo sad. Da, naravno da se slažem.
Ljubav hrani dušu i stvara temelj za odricanja. Dakle, ko svoj duh nahrani emocijom, može da jede i buđav lebac, njam, njam, njam. Dakle, nije važno šta će klopati u koliko količini, da li će sediti u stilskoj fotelji, da li će biti u mnogo zagajenom stanu, malom prostoru ili velikom, ali ako ima energiju, tu, pozitivnu energiju, ako zna da nekog voli i da mu je to uzvraćeno, naravno, onda može duže da opstane i da trpi. A mi smo u vreme trpila ili trpljenja, pa kome je trpilo kraće, taj kasnije stigne na cilj. U svakom slučaju, mislim da je top lista uopšte bezrazložno postavljena kao pitanje, jer je normalno da ni ljubav ni zdravlje ne mogu da se kupe novcem, a novac može da se kupi parama. Kako sam doneo ovo? I onda sve postaje logično. Jeste, jeste, definitivno. Hvala vam mnogo, ali... To se zove skrenuti pažnju, izvolite. Objavljujem da je sreća u malim stvarima i na pitanje šta bih poželeo bilo kome od svojih sunarodnika, ja uvek imam istu rečenicu, zbog toga je i lako pamtljiva, odnosno ja sam je zapamtio. Sami sebi svakodnevno priredite malu sreću, takozvanu srećicu, jer sami sebi možete i da je ispunite. Ako imate velika očekivanja koja zavise od nekog drugog, pa se desi da kroz nekoliko meseci taj neko izneveri, vi ste razočaran čovjek. Ovako, u 365 dana, ako svakodnevno, svakog jutra ili podneva, već kako ko ustaje, sebi kažete, ne, danas ću ovo, nešto, mirišljavo, gledat ću fudbal, igrat ću se s decom, prošetat ću psa, imaću neku malu misiju, malu želju ću ispuniti sebi, od mene zavisi ta želja, 365 malih želja i eto ti naše sreće. I eto srećne nove godine. Hvala. Dakle, što se tiče, evo ovako kako stoje stvari. Prvo, ćete gledati 31. decembra u Novom Beogradu, Anu Stanić i veliki i lep koncert. Čuli ste kakva će biti emocija. Onda ćete negde u januaru sredinom ili krajem gledati gospodina Marka Karling. To je ono boćanje na ledu. Nećete samo gledati, nego ćete i probati slobodno. I probat ćete, sasvim sigurno. A 11. januara na ovom istom mestu ćete gledati Borisa Bizetića. Čestitam, čestitam. Hvala najlepše. Zapišite odmah u rokovnik, 11. januar. 11. 11. januar. Biću tačan ako dođem. I obrnuto. Hvala ti mnogo. Ana, mnogo ti hvala što si bila sa nama. Želim ti divan provod. Gledamo te, naravno. Marko, kada bude taj Karling, upiši me tamo, u tvoju ekipu. Nego šta. Ti najduže vežbaš. Dakle, ovo je bila ta predpraznična, prednovogodišnja piramida. Čuli ste na samom početku da su političari sebi poželeli hladne glave, a mi vam želimo topra srca u 2009. godini. Prijetno večer.